maestro je znao dobrog glumca, dobar dar, mogućnost šta od tog glumca može da nastane, to je on znao nepogrešivo. Sve što sam naučila o pozorištu, o glumi, celoj proceduri glumačkoj, to sam naučila od Rakitina. Umeo je da u vama podstakne ono vaše lepo i dobro. To je valjda najveća mudrost i lepota, ako neko to ume da vam uradi. Bez obzira da li je neko od nas bio za neke dramske uloge velike i tako, on je rekao, ko ne zna da radi epizodu, taj neće znati da radi ni veliku ulogu, jer je epizoda kao bomba. Najveću pažnju posvećivao je atmosferi scene, mimici, govoru, glasu, mnogo je zahtevao od glumaca. I često tokom rada, što i nije tako uobičajeno, menjao podobu. Kad on pokaže glumcu kako treba da izgleda jedan gospodin, on se jedva popne na pozornicu, mi njega tako se podržavamo, on se popne gore i izvuče se kao mladić od 20 godina. I to kad on pokaže šta je to, to je bilo jasno kao da. Bogatstvo njegovog sećanja je bilo enormno. On je govorio o Stanislavskom, o Nemirović Dančanku, o Majerholdu, o svemu. To je, vi niste stizali da pamtite, mi smo bili nepripremljeni za njega. Rakitin je bio neko veliko.